Jedan je pokaže. Da nađem, da vidiš. Da vidim gdje. Šta radi? Šta, s guzicom? Ne. Zelao. Jest. Slika. To ne gleda neki. Šta radi? Šta je ovo tu? Šta jebe? Kako mlad, vidiš sad mlad. Tuče je neko jebote. Tu gdje vidi. Pusti. Vidio sam, dobro. Pa svršava. Upiša od muke. Piša. Upišava se od muke. Jebote, ovo da. Još i poprskaće ti. Uprska.